tak? Myslím, že bych byl zadovolený, že jsme smo izigrali tako da možemo doći za 3 boda, ali mislim da je neko 3 utakmice u kojoj smo bili zadovoljni sa jednim bodom, da smo postavili bez i igrali ćemo tako da. Sve u svemu možemo biti zadovoljni, normalno da ostaje glavno, a lako je krivo što je. Jer smo se mogli pametnije igrati na maču? Pa upravo to, malo smo mogli pametnije na kraju Rio, zadnji. Pozitom crvenog telefona mislim da nismo baš pamet godina, mogli smo malo više ambicionirati, prijezati, ali eto, lako je sad biti pametan, pa tako je kako.